Biljana Đukinić, direktorka medicinske škole dr. Andrej Jovanović, moj naredni gost. Pričamo o upisu. Predstavili smo sve obrazovne ustanove, srednje škole sa područja grada Šabca. Ostaje nam još da predstavimo vašu školu. Dobar dan, dobrodošli u emisiju. Hvala na pozivu, dobar dan. Sve je spremno za upis. Evo, malo vremena nas još deli do te upisne groznice. Maturanti su imali malu maturu, sada ih očekuje pa onaj možda lakši, za neke teži deo. Šta je to što možete da preporučite kada je vaša škola u pitanju? Završni ispiti u osnovnim školama su uspešno realizovani. Mi 8. i 9. jula čekamo nove učenike. Predviđamo da će upis proteći regularno kao i svih prethodnih godina i da će interesovanje za medicinsku školu biti veliko. Upisujemo 7 odeljenja, ukupno 210 učenika. U obrazovni profil farmaceutski tehničar 30 učenika, laboratorijski tehničar takođe 30, 3 odeljenja medicinskih sestara, 1 odeljenje zubnih tehničara i 1 odeljenje fizioterapeutskih tehničara. Popularnost vaše škole je izražena poslednjih godina. Da li se za vašu školu više opredeljuju momci ili devojke? Ili je negde nerešena situacija kada govorimo o polovima koji upisuju srednju školu? Pa ranije je nekako vladalo mišljenje da je medicinska škola ženska škola, ali sada je sve to mnogo drugačije. Opredeljuju se podjednako i dečaci i devojčice, ali ono što uvek jeste isto, to je da se za medicinsku školu opredeljuju uspešni učenici sa odličnim ocenama iz osnovne škole i visokim brojem bodova na završnom ispitu i da smo mi negde primetili da taj kvalitet što se tiče učenika koji u našu školu dolaze iz godine u godinu ostaje isti, da su kasnije njihova postignuća takođe dobra i da su i na republičkim, okružnim, opštinskim takmičenjima dobri u stručnim predmetima i uglavnom 65% učenika nastavlja po nekim našim ispitivanjima studije kako na visokim, tako da i na akademskim studijama, tako da očekujemo da i ove godine dobijemo dobre učenike. Odnos završenih, recimo, vaših srednjoškolaca kada završe obrazovanje u školi, koliko često, odnosno koliko mogu da nađu zaposlenje sa svojim zvanjem, a koliko se njih opredeljuje za upis na fakultet? Mi smo pre 6 školskih godina počeli da istražujemo put naših učenika nakon završenog srednjeg obrazovanja. Sve odeljenske starešine imaju obavezu da školi vrate informaciju nakon prvog i drugog upisnog roka na fakultete i iznenađeni smo. Učenici podjednako su zainteresovani i za studije. 70% je prošle godine nastavilo školovanje kako na strukovnim, tako na akademskim. Neki odlaze i u inostranstvo. Svi znamo da je to nekako na žalost možda i popularno poslednjih godina kada su u pitanju zdravstvene struke, a isto tako i upošljavaju se. Obzirom na to da mi školujemo učenike za tržište rada, ima i takvih slučajeva kako u privatnoj praksi, tako i u državnim institucijama u zdravstvu. Potrebe tržišta, posle srednje škole, verovatno imate i povratni efekat iz prethodnih godina kada vaši učenici završe, koliko su uspeli da se zaposle u zdravstvenim ustanovama, ne samo u našem gradu, govorimo u Srbiji, da ne govorimo sada o migracijama. Da, da. Postoji zapošljavanje. Ministarstvo prosvete i Ministarstvo zdravlja su negde u ovoj školskoj godini započeli i akciju zapošljavanja najboljih srednjoškolaca, tako da su sve medicinske škole Srbije dale podatak o prethodnim generacijama učenika. Najbolji učenici koji bi želeli da rade u Republici Srbiji bit će pozvani na razgovor već u toku ove kalendarske godine i sigurno naći svoje mesto. Zdravstvo i socijalna zaštita je područje rada koje je popularno obzirom na to da su i potrebe zaista velike i ja se nadam da će učenici negde i svršeni maturanti ispuniti svoje želje i što se tiče nastavka školovanja, a što se tiče i zapošljavanja. Neki to radi i paralelno, iskreno, jer je to sada i moguće, obzirom na organizaciju rada fakulteta i visokih strukovnih škola, tako da postoji studiranje uz rad. Van nastavne aktivnosti, vrlo zastupljene u vašoj školi i znam da se deca vrlo rado odazovu pozivu profesora za sekcije.
Da, i ove školske godine radilo 28 sekcije. Imali smo zapažen rezultat isprave pomoći realističkog prikaza zdravstvene nege. Takođe, dosta je uradila i sekcija farmaceutikus kremus, proizvodnja tih farmaceutskih proizvoda kod nas je popularna, prodaja među učenicima i za neke naše važne datume. Tako da sportske sekcije vrlo lepo funkcionišu i mnoge druge stručne. Istaći ću dramsku sekciju, recitatorsku, a isto tako i novi jer smo ove godine evo, imali 15. po redu list učenika naše škole Medikus, tako da je svetlost dana video upravo krajem maja ove godine i nadamo se da će dobiti neko od republičkih nagrada jer je zaista kvalitetan i ponoviti svoj uspeh iz prethodnih školskih godina. Ja vam želim uspešnu narednu školsku godinu sa ovom generacijom učenika. Znam da je svaka generacija vrlo zadovoljna kada izađe iz medicinske škole jer su dobili dobar temelj, dobru osnovu za ono što ih u budućnosti čeka. Da, mi se trudimo kao kolektiv da negujemo tradicionalne vrednosti, dobru nastavu, da opremamo školu, da vodimo računa o tome da prvenstveno nastavni proces bude kvalitetan i uz dobre učenike i entuzijazam i volju za rad mislim da slede i dalje uspesi. Hvala na odvojenom vremenu i učešću u nedeljnom popodnevu. Hvala lepo.